I dobar dan ljudi, evo nas u još jednoj epizodi PES-a, ali kao što vidite danas vam nećemo igrati utakmicu, već ću vam samo pokazivati ja golove. Imam ova 3 gola koja sam spremio, znači igrao sam baš dosta PES. Evo vidite, ovo je Brazil, Španija, ovo su neki tamo, nemam pojma, kad sam igrao Champions League, ova dva su iz Exhibitiona. Evo sada ću vam pokazati prvo taj gol Neymara protiv Španije u 30. minutu. Inače sve 3 utakmice sam te pobedio. Evo pogledajte sada ovdje, malo je ovo duže sad, ali nema veze. Evo ide Žo. Tu je Hulk, eno ga iza Neymar. Sad ćete vidite taj gol. Vidite kako se tu sapliču svako za svakog. Vidite kako je Žo lepo prošao tu. I onda će Žo šutirati i pogodit će Casillesa. I sada se lopta odbila i Neymar je ovdje protrčao u ćošak. Vidite ovdje odavde. I levom nogom dao gol, iako je dešnjak. I pogledajte kako lobovo je Casillesa levom nogom. Znači to je ono lep gol. Sad ću vam pokažem Ronaldov gol u 6. minutu. Kad sam igrao protiv tih, ne znam, nekako se zovu. Evo vidite sada gol. Tu je Xabi Alonso udario glavom i sada je lopta išla kod Bale-a. Da, vidite kako je Bale prošla mu je udar preko nogu. Sada je Bale prošao, vidite, pored ovog kapitena. I sada je Bale šutirao, vidite kako lep šut je imao. I pogodio je prečku. I sada se lopta odbila, pogledajte gdje. Evo vidite, i Ronaldo je trčao tamo. I vidite koliko ga igrač gurao. I on je samo, vidite, iz ove pozicije postigao gol. Pogledajte se. Vidite kakav lob. Znači, to je stvarno umeće. To ne može bilo ko da. I ovaj gol je najbolji gol. Znači, išao sam, ovo je prvo, Neymar protiv Španije što je dao. To je 3. najbolji gol, ovo je 2. Ronaldo i ovo je 1. najbolji gol koji sam dao u PES-u. Sada vidite ovaj gol. Ovaj gol neću vam kažem šta se desilo. Evo vidite. Sami pogledajte. Evo vidite ide Ramirez. Inače, u ovom PES-u nešto imamo kod Brazila retardirane dresove. Ne znam zašto. Evo ga Ramirez krenuo je sad tu. I šutirao levom nogom, jako je dešnjak. I nabio je gore u vazduh. I Neymar je tu nasjela na makazice kao što vidite i preko golmana, kroz ruke golmana Vorma. Sad ću da vidim samo da li mogu nekako da pustit ću vam još jedan put ovaj gol. Sada ćete vidjeti, jeste vidjeli kakav gol Neymara. Znači to sam ja postigao, ono, baš je ekstra. Sad ću malo da vidim da li možda se okrene, moći će izgleda.